Ako želite, poštovani gledalci, ovako lepa nažmane u vašem domu, posjetite Facebook stranicu Go.oga. Cvetni aranžmani, moja gošća i vaša, Gordana Krivoši, dobro jutro. Dobro jutro. Ja znam da je pozvani dolazite. Jeste. Ovako nešto možemo da imamo u Naravno. Našem domu i da ponesemo ili... Naravno, znači nekome za slavlja poklon. U pitanju. Sva slavlja, znači od svadbi, rođendana, slava, krštenja, rođenja, mali bebica. Možete da kažem da ponesete svojim dragim prijateljima, a možete da poručite za svoje neko slavlje veselje za ukrašavanje restorana. Smatram da je cveće, recimo kad su svadbe u pitanju, nešto što treba da bude prvenstveno u smislu dekoracije, a sve onda ostalo kao sporedno. Gledalci će imati priliku da vas pogledaju u sredu emisiju Ritmu grada i vidjet će neobičan aranžman koji se meni jako dopada sa pomorandžom, ali praktikujete i limun. Sve, da, svašta nešto može da se stavi. Da objasnimo gledalcima da je to u pitanju staklena posuda, u pitanju je staklenka, da, u kojoj je, dole se, znači u njoj vidi kolutvo i pomorandže, a gore je cvetni aranžman, znači može da bude limun, limeta, može da bude šipurak, na primjer, crveni. Evo sad ide jesen, tako da svašta može da se iskombinuje, da faktički priroda bude u vašem domu, u vašem prostoru i da oplemeni eto taj, to cveće koje faktički nema šta da se oplemenjuje, ali samo da ga istakne još više njegovu lepotu. Odakle ideje? Pa iz svuda oko nas je priroda, lepota, čovjeka da ima u sebi želju da i svoj život učini lepšim, onda se tako bavi nekim lepim stvarima. Ekonomista ste po struci, jeste. Majka troje dece, jeste. Kako stižete sve? Pa, znate šta, sve ono što se voli, to duše onda sad se... imate 2 godine ovako stoje. Jeste, pošto imam malu bebu, treće dete je još bebica 11 mjeseci. Čovjek kada voli nešto, onda prosto mu nije teško da ulaže napor. Vreme se otkida, naravno, od svakodnevnih obaveza, a naravno tu je kao što sad možete pretpostaviti mnogobrojna porodica koja i pomaže i učestvuje u svemu tome, na svako na svoj način. Gde nabavljate cveće, moguće je nešto naći u inostranstvu ili tako sve po potrebi kao klijenata? Što to rade, znači, cvećare, naravno, od većih dobavljača, sve ovo ostalo, vidite, tu ima malo i našeg, kaj da kažem, poljskog cveća, znači od, kako kažu, bakica sa pijaca, pa do nešto samo, onako u šetnji, kažem, eto taj šipurak, jučer mi je pao u oko da mogu da počnem da ga berem i svašta nešto može da se iskombinuje. Vidite, ovo ovdje zeleno u ovom aranžmanu u plavoj kantici je faktički plod jednog drveta, koji je jako interesantno, ne znam kako se zove iskreno rečeno, ali jako interesantno mi je delovao i tako sam ga iskoristila za taj aranžman. Za sada samo poručbina putem interneta, samo poručbina putem Facebooka i telefona jeste. Ja planiram sljedeće godine da imam i svoj prostor i da ponudim, znači pored ovog što sad mogu vama da donesem i da prikažem što je dosta sitno, mnogo toga, znači i saksijskog cveća i na primjer, nadam se i planiram da imam i bonsai u ponudi, to je nešto što rade drugi ljudi koji su stručni, jer to je, znate sami vjerovatno, prilično komplikovano za proizvodnju, ali želim da imam raznovrsnu ponudu prosto da bi udovoljila ukusima i željama i potrebama svakog od naših kupaca. Ali postoji neki trend kada je cveće u pitanju? Vraća se, koliko je sad ja kažem kao neko ko, ajde da kažem, početnik sam na neki način, bavim se time čitavog života u ličnoj za sopstvene potrebe, ali sad malo pratim i svetske trendove, vraća se maksimalno prirodno. Dosta mešaju poljskog cveća, lekovitog bilja, tako nekih bobica. Znači nije ono više, ako je Biedermeier na primjer u pitanju, nije klasično samo ruže ili orhideje, ono što je eto tako malo, ajde da kažem, deluks kako bi se ja izrazila. Nego zaista dosta su šaroliki ti buketi. Imala sam priliku da razgovaram s jednom budućom mladom i onako kad sam joj listala od klasike do nečeg novijeg, u stvari se najviše zainteresovala za to nešto neobično. Suncokreti, recimo, Biedermeier od suncokreta sa još nekim cvetom u kombinaciji, fantastično izgleda. Gledalci ga da posjete vašu Facebook stranicu, nastavno stvarno vidjet će karanfile. Između ostalo jako karanfile. Lepo izgledaju, mislio sam da li su, ali jesu. Jesu, karanfile. Ja karanfile lično od uvek volim. Dugo ih nisam nigdje. Mislim da su video. Nepravedno zapostavljeni, da možda zato što oni kada je buket od samog karanfila deluje onako, ajde da kažem monotono, ako to tako možda se kaže,
ali kada se skombinuje sa nečim drugim, on ne dolazi u prvi plan, ali daje život tom aranžmanu i pritom je, ako gledalci nisu znali, jako cvetku jako dugo traje. Jako, jako dugo traje. Znači, kao rezan cvet u vazi, ako mu se menja voda, baš onako dugo traje i pun je pupoljaka i non stop cveta iz početka i tako da je, meni lično se jako dopada i smatram da je zahvalan. Goga. Sa dva O, cveti aranžmani. Sa dva G. G-O-G-G-A. Zbog naglaska Goga. Eto, ako... da, vas mogu potražiti na vašoj Facebook stranici. Hvala pošto ste bili gošća. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, javite se 310.011. Poklonit ćemo vam jedan lep aranžman, zahvaljujući našoj gošći. Želim vam sve najbolje. Hvala. Dođite mi opet da pričamo o lepim stvarima. Nadam se da ću u sljedećoj prilici imati mogućnost da vam pokažem još mnogo toga više. Sve najbolje. Također.